Da krenemo s izveštajem naše koleginice Gordane Uzelac koja je u Njujorku. Goco, dobro jutro, izvoli. Dea Sarapo, dobro jutro iz Njujorka. Nakon 24 sata, mada bi ja mogla u vaš jutarnji program, imajući u vidu šta sve srpska delegacija ima danas, da se uključujem na svakih sat vremena, verujem da ne biste imali nikakav problem. No, vratimo se onome što nas očekuje danas, evo i kiša je počela, morat ću da požurim. Predsednik Srbije danas obratit će se pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija i to zapravo čeka čitava Srbija. Šta će predsednik Aleksandar Vučić poručiti i reći u svom govoru? Prošle godine njegov govor slušao je ceo svet, njegove reči odzvanjale su Generalnom skupštinom. Nema sumnje da će tako biti i ove godine, jer kako reka u fokusu njegovog govora bit će Kosovo i Metohija, ali i kršenje međunarodnog prava. I kako je rekao, nekoliko puta je on zajedno sa svojim timom menjao verziju govora. Vidjet ćemo na kraju kako će to sve ispasti zapravo i šta će biti ono ključno na što će se fokusirati predsednik Aleksandar Vučić, ali nema sumnje da je to pitanje Kosova i Metohije. Njegov slot je u odnosu na prethodne godine promenjen, mnogo je bolji nego što je to bilo ranije. Prvi dan obraća se predsednik jedne male zemlje Srbije i on je među prvih desetak govornika i to na otvaranju na početku 79. zasedanja Generalne skupštine. Mi ćemo uživo to pratiti večeras negde između 19.30 i 20 časova po srpskom vremenu. No, jučerašnji dan, samo da se osvrnem, bio je pun bilateralnih susreta, sastanaka, prisustva na ceremoniji dodele nagrada, globalnih nagrada u organizaciji Atlantskog saveta, ali prisustvovao je primo koji organizovao nemački kancelar Olaf Scholz i predsednik Namibije. I tu je bila prilika da se razgovara sa svim liderima koji su ovde u Njujorku uoči zasedanja Generalne skupštine. I to je ono ključno zapravo što se dešava na marginama ovog susreta, jesu ti sastanci, susreti i razgovori i nekako, kako je rekao i juče predsednik u izjavi za medije, ubrzano je sve, zapravo i svi ti sastanci i sve te odluke i sve o čemu se razgovara, nekako se sad taj proces ubrzao, više vam ne treba i po godinu dana, nego ovi sedam dana su ključni zato što je ovde u tih sedam dana bukvalno ceo politički svet. Takođe, ono što je jučerašnji dan obeležilo jeste odlikovanje stalnog predstavnika Ruske federacije pri Ujedinjenim nacijama i njegovim saradnicima, odnosno ambasadorki i zamenici ambasadorke Ruske federacije ovde u Njujorku. I to je samo početak dodele tih odlikovanja zemljama koje su stale u Srbiju i glasale protiv rezolucije o Srebrenici. Zahvalio se predsednik još jednom ruskom predstavniku ovde u Ujedinjenim nacijama na tome što je stala uz našu zemlju, a kako je rekao ruski ambasador, da su Srbija i Rusija bratske zemlje i da se razumeju po pitanju Kosova i Metohije i da će uvek Srbija dobiti tu podršku. Kako će to danas izgledati i šta će sve predsednik reći? Nema sumnje da ćete vi to i analizirati dan nakon govora u jutarnjem programu, ali analizirat će i ceo svet šta i kako govori ne samo naš predsednik, nego svi lideri koji se obraćaju. Toliko za sada. Ja bih još duže pričala, međutim ovde kiša pada, li pada, ljudi prolaze, tako da je prošlo i ovo moje uključenje za jutarnji program iz Njujorka. Dea Sarapa. Hvala ti. Hvala ti, Goco. Naravno, na ovom izveštaju.